Poštovani gledalci, dobrodošli na kanal Enciklopedije Katanika. Vi pratite još jedno izdanje serijala vezanog za biciklizam i ciklomehaniku u okviru ovog kanala, a današnja tema, kako i najavljeno, jesu menjači. Odnosno, neko moje iskustvo, pošto sam prošao sve menjače od TI-18 do XTR-a i slobodno mogu da kažem da sam kompetentan da pričam o tome. Pogotovo ove starije varijante koje se javljaju na mnogim biciklima. Ove novije manje više, iskren da budem, neke sam prošao, neke nisam, još uvek sam nov u toj priči, ali ove starije, znači menjače od 97. pa do negde 2017. 16. manje više sam ih prošao sve. Pa, pošto vrlo često ćete na bicikli naći, primjera radi, ovakav menjač koji liči malo na pileći batak. Ima čak jedan XT iz 2003. koji se i zove batak u narodu. Ja ću vam ispričati šta je najbolje, šta je loše, šta treba da gledate, odnosno koji menjač da gledate na vašem biciklu, da ne gledate neke šizijade i koje su cake sa menjačima. Naravno, tu je i shifter. Ovo su Deore menjač i Deore shifter, ovo je zadnji menjač i oni su upareni. I to je jako dobro kada su komponente uparene, kada je Deore shifter, znači iste klase kao i menjač, jer u protivnom, ukoliko nisu upareni, u nekim slučajevima kod viših klasa može da se desi do nekog potmulog čangrljanja, neke slabe nekompatibilnosti. Ništa to nije strašno, ali zna nekad prosto da daje neki čudan zvuk, neki čudan feedback, što može da nervira ukoliko želite da vam bicikl bude u tip-top stanju i da radi kako treba. Pa da počnemo. Dakle, uglavnom, za ozbiljnije rekreativce, pre svega ja ću to kao rekreativni biciklista da pričam, neću pričati kao takmičar ili tome slično, tu je situacija mnogo drugačija, ali pošto je najviše rekreativaca, 3/4 svetske biciklističke populacije su rekreativci, pričat ću sa aspekta rekreativca. Znači, turnej, menjači, odnosno TI-18, TX30, TX50, TX75 i tako dalje, te starije varijante izbjegavajte koliko god možete, zato što one nisu u korelaciji sa shifterima. Prosto takt shiftera nije adekvatan i samim tim kada menjate brzine imat ćete strašno mnogo problema prilikom promene brzina, stalno će se raštelovati menjač, stalno ćete morati nešto da prčkate oko menjača i tako dalje, zadnjeg. Tako da izbjegavajte turnej te starije varijante. Sadašnji ovi savremeni su dobri, iz te klase turnej, SIS Index, ali nisu za ozbiljniji rekreativni biciklizam. To su neke vikendaške varijante od tačke A do tačke B, ali za ozbiljnije ture nikako nije bilo koji turnej, odnosno bilo koji menjač iz klase turnej. Sljedeća klasa je Altus. Altus je jako dobar menjač. To je nešto kao, šta znam sa čim da poredim, kao Kalašnjikov. Vrlo jednostavan za održavanje, mnogo malo zahteva i naravno možete biti jako nesmotreni u menjanju brzina, možete biti neodgovorni prema svom biciklu, on će izdržavati sve to i radit će kako treba. Znači, to je menjač praktično namenjen pre svega deci, ali neka malo viša klasa za decu koja ne znaju kako se menjaju brzine, koja neće da slušaju svoje roditelji ili neko ko im kaže kako se pravilno menjaju brzine, tako da Altus vam je dobar ukoliko uopšte ne želite da se brinete oko svog bicikla previše, već želite samo da on radi, podmažete s vremena na vreme i to je to. Naravno, postoje neke serije Altusa koje su jako loše, ali ako Altus liči na ovakav menjač, znači samo piše Altus, malo je deblji, drugačija je anatomija, ali opet ima veći puli, odnosno zupčaničić. Ako ovako izgleda pun je, nema neke dodatne kuke i nešto tanko, onda je jako dobar. Ima jedna serija koja je jako loša, ali ona je samo jedne godine izašla, ako se ne varam, 2014. ili 15. I ti menjači su samo jedne godine bili i više nikada. Ko ima takav Altus, bolje da ga promeni za neki stariji. Isto starija Acera jeste kao Altus, identična je, vrlo malo je šta različito. Altus recimo podržava za
6, 7 i 8 faza, a ta Acera je bila za 9 faza. Međutim, Altus može da se malo modifikuje i za 9 faza, iz prostog razloga zato što su faze, odnosno zadnji zupčanici, veoma blizu jedan drugog, što je više zupčanika, to su oni bliži, i onda taj Altus može čak i na 9. fazu da radi bez ikakvih problema. Zato mnogo cenim Altus jer je to kao Kalašnjikov menjač koji mnogo malo zahteva, a može se ugraditi u bilo šta. Naravno, pričamo za neke starije bicikle. 10. faz, 11. faz, 12. faz, ovi ogromni zadnji zupčanici, odnosno faze, tu nema dalje priče, probao sam i to, nema teorije to da se uklopi, tako da idemo dalje. Što se Acere tiče, ima različitih modela, zavisno od godišta. Acera je jako dobar i pouzdan menjač, isto kao Altus, samo je nešto precizniji i uglavnom je za neku entry level priču. Da li trekking, da li city bike, da li mountain bike, nije bitno. Jedan od menjača koji bi svakako preporučio svim rekreativcima koji ne žele mnogo da brinu i da se opterećuju. Karakteristika svih tih nižih klasa jeste da one mogu da se uparuju i sa Deoreom, i sa XT-om, i sa SLX-om, i sa SIS indeksom. Znači, samo je bitno da broj faza podržava sam shifter, odnosno broj klikova da je u korelaciji sa brojem zupčanika. U protivnom ne može ništa da se desi. Ako recimo imate 7-fazni shifter, a 9-fazni menjač i 9-faznu račnu, imat ćete problem jer nećete moći da menjate zato što će vas ograničavati shifter. Ali ako je sve to u korelaciji, možete zapravo i na Altus i na Aceru stavljati šta god želite, neće praviti nikakav problem. Sljedeći u klasi je Alivio. Po meni ultimativni menjač za sve rekreativce, nešto najbolje što je ikada izašlo od strane proizvođača Shimano. Nešto što je i precizno, znači ima elemente visokih klasa i ima elemente ovih nižih, a vrlo izdržljivih i funkcionalnih klasa. Znači to je neki kompromis između jeftinog i skupog. Po meni nešto najbolje što ima. On se isto može uparivati i sa Altus shifterima, i sa XT, i sa SLX, i sa starijim i sa novijim. Radit će kako treba, bitno je samo, kao što kažem, da ako je 9. faz ima 9 klikova, ako je 8. faz ima 8 klikova i tako dalje. Ne možete bukvalno karabudžiti šta želite, već moraju da budu shifter i menjač, odnosno račna u korelaciji. Idemo dalje. Dalje je Deore. Ispred sebe imam dakle Deore. Deore je zadnja neka klasa koju bih ja preporučivao. Posle toga je problematika sve veća. Znači kako idu klase, tako ide lakoća. Znači cela priča sa klasama menjača je lakoća i shift delay takozvani, odnosno odlaganje promene brzine. Što je to odlaganje? Vremenski period manji, to je menjač skuplji, tako da nekakva posebna priča sa tim nema, znači težina i taj shift delay, to je sve zašto su neki menjači jeftiniji i slabije klase, a neki su skuplji. Bar za ove starije to je 100% tačno. Tako da, što se Deorea tiče, Deore je nešto zadnje što bih ja preporučivao. Dobar menjač, on već može minimalne zvuke da ispušta ako nije u korelaciji sa shifterom, odnosno ako i shifter nije Deore. Nekad da, nekad ne, zavisi od datuma proizvodnje, od serije i tako dalje, ali tu već počinje ono malo da zeza stvari. Nije kao ovi prethodno pomenuti, već volim malo više neke svoje. Eto, primjera radi, on je idealan za Alivio, idealan za Deore, za LX, za SLX, eventualno tu kod XT-a zna malo da pravi problematiku, onda voli isto tako da bude upareni po godištu. Nije to nešto strašno, to će jedva primetno biti, ali zna nekad tako da se čuje neki potpuni zvuk i vi podesite, odnesete na servis, sve živo uradite i opet se čuje taj zvuk. Pa to je baš zato što postoji neka blagi disparitet između shiftera i menjača. Idemo dalje, LX, SLX. Nekad je važilo pravilo, odnosno legenda kaže da su to bili menjači za cikloturizam. Nikad nisam shvatio zašto, da li je to mit ili nije, ne znam. Vozio sam i LX i SLX, meni su oni do bola slični. Mislim da, ako se ne varam, da imaju malo duži kavez, inače ovo se zove kavez, znači od ove vođice do ove.
odnosno od ovog zgloba do ovog, to se zove kavez. 2 ploče ga čine, tergit i sternit, i ovo kako se zove, ako je malo duži kavez, mislim da je kod LX-a ili SLX-a za nijansu nešto duži kavez nego recimo kod Deore. Ne mora da znači ima i kratkokavezni LX i SLX za mountain bajkove, ali kratki kavez, dugi kavez, to je bilo u ono vreme dok nije bio blokator skakutanja menjača i onda kao kratki kavez ne skakuće, toliko duži skakuće, znači duži je za drum, za uređene staze, a kraći je za onako rigidan teren, stenje, kamenje i ne znam nija korenje i ostalo. Naravno toga više nema, sad su kavezi generalno svi slični ili isti, možda eventualno za nijansu duži, za nijansu kraći, ali to je toliko mizerno da je, može se reći, i neprimetno. Znači LX, SLX, razlika između Deorea je toliko minimalna praktično i da je nema. Oni se isto mogu uparivati i sa Deoreom i sa Alivijom, mogu se uparivati i sa, naravno, LX, SLX svojim komponentama, to je normalno. Posebna neka razlika, benefiti nema. XT, tu već dolazimo do problema, vrlo često je Deore ovakav uparen sa XT-om i mogu vam reći da tu postoje ta fantomska čangrljanja koja nikako ne mogu da se podese, zato ja ne volim XT, on jeste lak, jeste lep, sve to super, ali XT je nešto što mi se više ne sviđa, jer ja volim jednu slobodu, da imam jednu nezavisnost po pitanju rekreativnog biciklizma i ako ja sad tu moram mnogo da titram i mnogo da pazim, mene to odagnava od te komponente bicikla ili čega god. Ja volim jednu slobodu, jer biciklizam i jeste sloboda, sve se svodi na neku slobodu, mobilnost i sada ako ti imaš problem sa tim čangrljanjem, ako ti to smeta i tako dalje, nećeš biti zadovoljan, tako da XT ne bih preporučivao. Ako nije uparen sa XT-om, znači shifter XT da bude, najverovatnije da će biti nekih fantomskih sitnih mikročangrljanja. Nekad više, nekad manje, opet sve zavisi od serije, godine proizvodnje, mnogo tu faktora igra ulogu, ali dok kod primjera radi Altusa, Acera i Alivija, koja god godina, koja god priča, koja god varijanta, nema veze, znači može da se upari sa čim god, kod ovih je to malo onako mas or menos, što bi Španci rekli. XTR, veoma lagan menjač, kad je uparen s XTR-om fantastično radi, sve je to super, to je ultimativna komponenta, međutim problematika je kod te komponente što ne može da se uparuje sa ovim slabijima, tu se javlja čangrljanje, nije to strašno, ali opet zna i malo shift delay da se poveća, očekuje se ipak od XTR-a da luduje kako radi, ali naravno sve pričam ako su komponente maksimalno očišćenje, podmazane i tako dalje, ako nisu, to je već druga priča, ali pričamo o idealnim in vitro uslovima, znači XTR ne voli ta neka uparivanja, može da se upari do XT-a, ali moje iskustvo bar kaže da je najbolje da XTR bude uparen sa XTR-om i to je to. Može kaseta, odnosno račna da bude i drugačije, to već nije bitno, ali shifter i menjač moraju da budu upareni. Sad tu naravno ima Saint i Z. Saint i Z to je bilo za downhill, freeride i tako neke možda i enduro varijante. To se samo probao, lepo radi, lepo menja, ali je bilo upareno, tako da ne znam da li je moglo sa nečim da se meša ili ne. Što se tiče SRAM-a, SRAM je druga varijanta, to je da kažemo konkurent Shimanu. SRAM je jako dobar, SRAM mnogo manji shift delay ima, čak i kod nešto nižih klasa, ne apsolutno niskih, ali kod nižih klasa ima. Međutim, problem SRAM-a što nema dovoljno delova. SRAM voli SRAM, neki stariji su mogli malo da se pomešaju sa Shimanom, ali uglavnom svi savremeniji ne mogu da se menjaju sa Shimanom, odnosno da se mešaju sa Shimanom i to je jako loše. Ja ipak volim, opet kažem, da postoji dostupnost delova, da postoji jedna sloboda, da ne postoji glavobolja i tako dalje. Jednostavno, planinski bicikl mora da bude prijateljski, pod znacima navoda, nastrojen prema meni, da mi ne pravi previše poteškoća, previše tegoba, jer kad me neko zove da se vozimo, ja hoću da bicikl bude spreman, a ne na svakih 2, 3, 5 km da nešto podešavam, čačkam ili kad se vratim kući da to isto radim. Tako da, to je to što se tiče menjača. Nadam se da sam pomogao, to je neko moje iskustvo, sve sam ih prošao, ove starije, ove novije, neke jesam, neke nisam. U drugom delu nastavljamo sa mikroshiftovima i sa ovim nekim novim varijantama, pa ćemo vidjeti
šta i kako po tom pitanju vaši.